Šta se radi, metkoci moji, dobrodošli u moj novi video na ovom kanalu. Danas radimo, kao što vidite, odmah po thumbnailu, po naslovu, po svim ostalim glupostima. Još jednu epizodu, ako se sećate, onog Football Strike-a, gde kao pucamo penale, slobodnjake, bla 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 bla. Da, i eto, radimo još jednu epizodu, tako da toliko o tome. Fali se epizoda i krećemo, neće, vjerojatno bude mnogo duga. A neće valjda ni biti kratka. Imamo ovde razne neke državice da igramo. Uglavnom, poenta je, ko ne zna, ja se sastanem s nekim likom online i onda on šutne meni, ja branim, ja šutnem njemu, on brani i ko i tako po pet i ko da više golova je pobedio. Moj prvi šut i on se baci u pogrešnu stranu, dobro. Njegov prvi šut, bacio sam se u dobru stranu, ali loše. Sad je on meni odbranio, tako da sad može biti malo zeznuto, sad sam mu ja skinuo. Sad ćemo provamo panenku, ne znam, znate valjda šta panenka zvala, tim se šutnem, jako je šutno stvari slabo i on se baci pre vremena, tako da nam je i to radilo. I oj, kako me zeznu. Krenuo šutne pa stao i onda, eto, šta? Dao sam gol, lopta izgledala kao da je prošla kroz mrežu, okej. Istepali smo mrežu, da tako kažemo, opa, i loše. I sad ako da, pobedio je. To ne bi voleo i nisam se ni bacio, pobedio je ipak. Da, inače za one koje vas ne znaju, ovdje imamo lupan dreseve i vidite možemo da mu stavljamo razne neke dreseve i tako to, možemo da sređujemo i golmana. Ali to nećemo se baviti time u ovoj epizodi, nego ćemo još malo odigrati ovih slobodnih udaraca da povratimo pare, jer kada izgubite, gubite pare, a kada pobedite, dobijete pare, tako da sad ako pobedimo, bit ćemo na nuli. Prošli put smo izgubili, sad ako pobedimo, bit ćemo na nuli i loš šut, ali je gol. Da vidimo sad, on čeka, ali sam mu skinuo šut. E, ovo je da se zletim da šutnem desnom lupama, šutnem levom, videli ste. I tako, baš ima malo vremena, stigne se, baci i pročitao sam stranu, ali sam se nisam dovoljno dobro bacio. I da. 3-1 ga vodimo i pogodio je prečku. I sad ako damo, pobedili smo, to je to verovatno. I jaj. Mislim i da nije odbranio, da ne bih dao. 3-2, on ima šansi da se vrati. Sada ćemo probamo ovako baš polako da šutnemo, da se on baci pre vremena da bi mi dali go. Tako se to radi, tako se to radi. Neću reklamu. I pomo smo tu. Sad ćemo da odigramo još jednu rundu da bismo bar bili u plusu s parama. I onda ako pobedimo, to će biti verovatno to za ovu epizodu. Ako ne, ne znam, probat ćemo jednom da, sada imamo ovaj šut i dali smo ga. Probat ću jednom da odigramo tamo gde se dobija više para, a i gde se gubi više para. I mi smo mu prvi odbranili, tako da ovo za početak izgleda dobro. Joj, što si moram je daći? Levo, joj, bacio sam se u pogrešnu stranu. Možda je bolje sljedeći put da čekam. Mislim da se ne bacimo odmah kad ću... ovo je lepo izgledalo. Opet sam se bacio u dobru stranu, ali prerano i... šta je? Opa! Od stative ugo. Pa dobro je. On je omašio 1-1, ostalo smo sve dali... i prani mu bre! I sad za pobedu. Za pobedu neće moći. Bacim se u levu stranu. A on šutira panenku. Interesantno. E, imam ja panenku. On zna da ja šutiram jako, pa će se baci. Tako je, baci se ti pre vremena. E, ali sad će i on možda da ima da udari panenku ili tako nešto slično. Pa možda da me zezne, ali neće. Neće moći tako lako. Pobedili smo naravno. Tako da, kao što vidite, ovdje imam 70.000, a meni ovdje dobijam 1.000 dinara, tako da je meni to i malo, možeš reći, ali dobro, volim ja da uvijek imam regulisano para, tako da
To bi bilo to što se tiče ove epizode, ja se nadam da ste uživali, ako jeste bacite like ako vam se epizoda svidjela, ako želite još da me gledate obavezno bacite i subscribe, a mi imamo sljedeću epizodu, pozdrav!